Lep dan. Lep dan. Naši subotički šetači, walkeri, sede ispod suncobrane i posmatraju šta se dešava u centru. Posmatraju lepe devojke. Dobro. I posmatraju ko ne nosi maske. Jesu maske obavezne? A, to je preporučeno. Da, preporuka. Preporučeno. I kako vi vidite uopšte u pandemiju što je se desila i što se dešava? Ne, ovo je ozbiljna stvar. Ne treba se pridržavati mera tu baš. Obavezno u zatvorenom prostoru da se nosi maska. I distanciranje. To je malo diskutabilno. Da li možda se jedan metar ili dva distanciraš? Možeš ako je prazan grad, ali gdje je gužva, ne, to je neizvodljivo. Zato što nema discipline. Ovaj narod nije discipliniran. Nije. To na zapadu nema se ne dešava. Mora biti discipline. Znači maske za obavezno. Na otvorenom preporučivo. Zavisi od tebe. To je tvoja. To je tvoj izbor, kažeš. Molim? To je tvoj izbor, kažeš. Da, tvoj izbor. Tvoj rizik. Da. Da. To je tvoj rizik, ali ja sam bio jutro su Maksiju. Pola njih nosi maske, pola ne nosi. A koliko njih nosi pravilno maske? E, to ne znam. Pa znaš, kada je maska, to ti je prekor. 80%. Ovi 20% spuste ispod nosa, samo usta i brada, ali nos ne. Ali nos isto treba uhvatiti. To je pravilan način nošenja. Točno, ali vidim, pola njih nosi maske, pola njih ne nosi. Mm-hmm, dobro. To ne znam. Samo disciplina. Šta vi? Ali to tu nema. Nema. Ovde? Ne. Nema disciplina. Tu nema. Tu ako je 10% disciplinovano. Nije to što nosi ovu masku zatvoreno. Nije to disciplina, nego sve i ostalo. Pored toga. Pored toga. To i ako nosiš u zatvorenom, ima recimo ta što stoji tamo na vratima, taj, kako se to zove? Obezbeđenje. On te opomene stavi, kao tako što bio sam u Lidu, rekao je čovjek meni da stavi masku, odmah sam stavio. Tako. Jedna se odmah pobunila, šta ovo, pa kakva pobuna? Dobro, to su preporuke još uvijek tako. Treba nositi masku. Pa znam, ali ne, nije to zbog nje, nego zbog drugih. Može bi, pa svako ima virus, može i da zaraziš da zarazi. Nekoga, možeš dovoljno da budeš zaražen. Dovoljno je da kine ti pred kasom. Otkud znaš da li je zaražena na nje? Posle 10 dana kad dobiješ temperaturu i kašaj, onda ćeš da vidiš gde si se zarazio. Dobro. Dobro, šta mislite dok li će ovo da traje? Ovo? Još godinu dana. Sigurno. Ovo neće stati tako. Znaš šta je ko rekao? Nije mislio da je intenzitet virusa ovako jak kad je početak leta. A oni stalno menjaju mišljenje. Pa jeste. Zavisi. Nisu, pa menjaju mišljenje zato što ne znaju ništa o virusu. To je. U tom je fazon. Pa nije pa vidiš da se pojačao broj oboleli. Oni su mislili sad o sunca nešto. Kako nije sunce? Šta je, šta je na Floridi? Pa evo ti sunce 32. I opet cirkuliše virus. Florida i Kalifornija. Opet i cirkuliše. Šta je? Dobre. Kad ne znaju stumbas. Šta je kon? Kon je, vidimo, je virusolog. Nije on. Ne znam, vidiš. Nije, ne znaju ništa o virusu. Da je intenzitet virusa, nije mislio da je ovaki jak. Početak leta, znači 21. jun. Stvarno, to je pripovitka. Vidiš da je ovaj, ne treba nositi maske. Još, da, sigurno će potrajati par meseci. Ne, godinu dana vidit ćeš. Sad dolazi jesen. Vidit ćeš sad. Sad kad se ubaci grip i ovaj virus. Ja. To je koktel, znaš šta da te ubije. Uče sam sreo jednog poznanika, radi u bolnicu u Londonu. Rekao mi je preporuku, kaže ovo nije zezanje, e se čuvaš. Kaže obavezno masku. Kaže on što je video tamo u bolnici, boj da mi ne ispriča. Radi u jednoj bolnici u Londonu. Jezivo, jezivo. Kaže da je jezivo. Strašan. Kaže čuvaj se. Kaže nije zezanje. To mi rekao juče. A što kaže blizanac? Slaba disciplina. Ma ne, kak, ne, tu nema. Znači ništa rukovanje, ništa dodirivanje. Ne, daj Bože, s laktovima i
metar i po. Ništa kako rukovanje, jubljenje, ništa, ništa. A i tu imaš tom glasu, 50 nije koliko. Samo ljudi ne znaju. Pa ne, pa javili su da je toliko i toliko u Subotici, rekli su, nema šta. Rekli su. Vidiš da je prazan grad. To jeste, to na neki način jeste. Na pozivove kafe, polu prazne. Boje se ljudi. To da je normalno stanje, bilo bi duplo. Da, boje se ljudi. Ivane, a stariji? Stariji nema ni 2% u gradu. Ma ka? Evo, ja i Andrija. U 7. deceniji, u 69. Ne vidim ja nikog tu. Ti znaš da mi smo 50 godina šetamo. Da. 55. Mi tu sedimo do 5 i gledamo. Kod nas svi, kod može ti kad tu do 5 sati, ako 500 do 1000 ljudi cirkuliše. Gotova priča. Krasno. Dobro, hvala. Opasno.